Tijana, Živko i Marko studenti su Više poslovne škole u Beogradu. Svi su slabovidi. Nikola je budući arhitekta. Za kretanje koristi invalidska kolica. Jelena je student Fakulteta primenjenih umetnosti koja se je svojim vršnjacima s hendikepom priključila kao volonter i Nikolin asistent u okviru projekta Asocijacije fotografskih autora Oko Beogradskih ulica, koji je vodio jedan od osnivača udruženja, fotograf i fotoreporter Dragan Kujundžić. Asocijacija fotografskih autora sprovodi projekte koji imaju vodeću reč Oko. Znači, to su bili projekti do sada realizovani Oko ulice, Oko grada, Oko Srbije i Oko Beogradskih ulica. To je projekat o kome sad pričamo. Vodili smo se tom igrom reči okolo Beograda, okolo ulica, okolo naše države i kao oko, kao organ vida, što je za nas fotografe onako presudna stvar. Ideje, kod svakog projekta ideja je uvek bila da se na neki način bavimo nekim malo ugroženim grupama, znači malo specifičnim grupama. Prvo dva projekta su imala za cilj na neki način integraciju Roma, mladih Roma, koji su se preko fotografije malo iskazali. Treći projekat koji se zvao Oko Srbije, pokušali smo preko fotografije da povežemo mlade iz dva dela Srbije, iz Beograda i iz Novog Pazara i Sandžaka. Imali smo izložbe, uvek je svaki projekat imao završnicu kao izložbe. Kod tog projekta Oko Srbije smo imali izložbu u Beogradu i Novom Pazaru. Mladi fotografi Beograda su fotografisali Novi Pazar i okolinu. Mladi fotografi iz Novog Pazara su fotografisali Beograd i onda smo te njihove fotografije prikazali na izložbama. Treći projekat je, imali smo ideju da na neki način uključimo mlade sa hendikepom, konkretno studente, i da na neki način pokušamo da vidimo Beograd. Znači, projekat se zvao Oko Beogradskih ulica, da Beograd vidimo iz njihovog ugla, iz njihovih cipela, što bi se reklo, da neke stvari koje su nama možda očigledne jasne, kad pogledamo to iz njihovog ugla, da nam bude nešto jasnije, da znamo kako se oni osjećaju, kako vide Beograd, kako se snalaze po Beogradu. Početak projekta je bila radionica, gde smo čak i mi iz asocijacije prošli radionicu, inkluzivnu radionicu za postupanje sa osobom sa hendikepom, što je nama, bez obzira na iskustvo, na neko životno iskustvo, na godine, mnogo značilo. Znate kako mi, svako je dobronameran u postupanju sa nekim ugroženim grupama, ali iz te neke dobre namere često mogu da se napravi neke greške, i da smo mi prošli tu inkluzivnu radionicu. Posle toga su polaznici iz udruženja studenta sa hendikepom prošli radionicu, fotoradionicu. Osnovne stvari, malo korišćenje fotoaparata, malo o istoriji, malo uopšte o optici. Znači, na neki način tehnički smo ih potkovali, da bi posle toga krenuli u fotografisanje. Krenuli smo posle toga u osvajanje Beograda fotoaparatima i bilo je vrlo, vrlo interesantno, zato što su ljudi, znači tu ima dosta i kontakata sa ljudima, pa ljudi onako ili beže ili hoće da se fotografišu, pa onda neke institucije koje nisu dozvoljavale da se u njima naravno snima i sve to negde je normalno. Ali mi smo akcent stavili na Beograd iz ugla osoba sa invaliditetom, mada smo pored toga slikali neke lepe građevine u Beogradu, malo smo se onako igrali sa fotoaparatima, što bi se reklo. Rad unutar grupe je stvarno bio fenomenalan, nikada nije bilo tu nekih razmirica, svi smo onako radili to sa uživanjem, jer nam je stvarno bilo lepo. Ja inače volim dosta da šetam, da komuniciram sa ljudima, da obilazim nove predele, da upoznajem nove ljude, pa sve u svemu i da slikam, da tako kažem.
što mi se učini zanimljivo, recimo priroda ili nešto slično. Znači neki pejsaž koji baš nije uobičajen, da tako kažem. Sve isto, kao što naš narod kaže, po loju. Nekako smo na prvi klik smo uspjeli da stupimo u kontakt i sve to bude u savršenom redu. Imali smo do neke slične vizije, slične ideje šta trebamo da prikažemo, na koji način ćemo to uraditi, da to opet ne bude, ne znam, patetično i da ne bude samo kao da pljujemo kao grad, nego da hvatamo tu malo neku širu sliku. Najlepše prvo provođenje uopšte vreme sa mojom grupom i sa Draganom, jer nas je Dragan naučio mnogo toga. Prvenstveno meni, a i svi nama nam je jako drago što smo ga upoznali. Ja sam nakon ovog projekta počela da gledam i neke druge stvari, na primjer da obraćam pažnju na sitnice, mnogo više razmišljam, mnogo više primećujem okolinu uopšte. Dragan nas je naučio da gledamo i prvenstveno ljude oko sebe, da obraćamo pažnju na sve što do tada uopšte nismo obraćali pažnju. Cilj nam je bio da pokažemo dostupnost, to jest nedostupnost Beograda i da kroz umetnost fotografije zapravo to prenesemo građanima Beograda. Imali smo dobru reakciju Beograđana. Znate, kad se pojavimo njih 4 sa fotoaparatima, pa ja kao mentor sa njima malo obraćaju ljudi pažnju. Međutim, kad su čuli o čemu se radi, vrlo su lepo reagovali, nismo imali problema, htjeli su da se fotografišu. Nikola i Jelena kad su se šetali po gradu, nalazili su i na prepreke neke, pa su im ljudi pomagali. Tako da na neki način smo mi prisustvom na ulicama bili vidljivi, osim toga što smo očekivali da nas i mediji prate. Stvarno bi ovim putem da se zahvalim i vama. Svrha ovih projekata jeste da budu što vidljiviji. Taj pogled, mislim, ja generalno šta god da gledam, ja gledam iz totalno drugačije perspektive od ostalih, mislim, iz samog razloga što konstantno sedim dok idem negde. I onda obraćam stalno pažnju na te, ne znam, neravnine, denivelacije u terenu, kao prepreka ovamo stepenik. Mislim, neko kad vidi onaj prag od nekih, recimo, 4 cm, to u suštini nije veliko, ali meni je to prepreka. A takvih prepreka u Beogradu ima koliko god želite. Moj neki utisak je da je Beograd najnepristupačniji kao i svaki drugi grad i mesto u Srbiji osobama koje su u kolicima. Tek sada shvatam koliko je zapravo njima, koliko su to snalažljivi ljudi koji se bore i stvarno im se divim. Znači, kada pogledate, recimo konkretno ovaj park, on nema, mislim da nema ni jedan prilaz koji je osobama sa invaliditetom dostupan, odnosno ljudima u kolicima. A taj park je stvarno prelep i šteta je što su oni uskraćeni za pristup tom parku. A što se tiče konkretno slepih i slabovidih, tu bi možda moglo malo više da se poradi na taktilnim stazama i govornim semaforima. Zanimljiva je stvar da sam u manjim gradovima, poput Mladenovca, Požarevca i Bačke Topole, video da u centralnim gradskim ulicama postoje govorni semafori koji se onako dosta pristojno mogu čuti. I da postoje onako oboreni ivičnici za osobe u kolicima. Znači, zanimljivo je da male lokalne samouprave u Srbiji su počele da obraćaju pažnju, pa čini mi se u proteklih 10 godina, na osobe sa invaliditetom i da su one deo društva. A sam projekat mi se svideo zato što, opet kažem, upoznao sam nove ljude, stvorio neka nova prijateljstva, eto, na koje se nadam da mogu da računam i u budućnosti i nadam se eto da će još biti ovakvih projekata kao što je ovaj sad i da se nećemo zadržati na Beogradu, nego ćemo, nadam se, proširiti tu neku maršrutu, da tako kažem.
arhitekta meni uvijek više privlačila sama ta arhitektura, urbanizam, način na koji je sve to postavljeno kao u gradu, a onda moja pomoć Jelena je bila tu da malo usmjerimo kadar u, ne znam, tom nekom umetničkom pogledu koji je kao morao da se provuče kroz celu tu priču. U suštini, ne znam, mislim, slikali smo sve. Od ulica preko objekata do ljudi koji šetaju samim ulicama. Kao i prethodni projekti, ovaj projekat je imao završnu akciju, bila je izložba koja je bila u ustanovi kulture Vuk Karadžić. Tu smo naišli na veliku pomoć Bule Goncić, glumac, on je upravnik ustanove kulture i on nam je izašao u susret, dozvolio nam je, znači, besplatno da imamo tu izložbu, postavku. Projekat je realizovan u okviru akcije koja se zvala Zajednici zajedno, Naftna industrija Srbije. Mi ove projekte teško možemo da izvedemo ako nemamo neku podršku, znači neki društveno odgovornih kompanija, jer na taj način oni, ja njihov stav shvatam da oni na neki način vraćaju ovom društvu ono što na neki način zarađuju i imaju neki kapital od toga i mislim da je to pohvalno, jako to treba pohvaliti. Realizovanje ovog projekta, bez obzira na volontere, bez obzira na naš dobrovoljni rad, na neki način tu postoje troškovi. Znate, mi u okviru projekta napravimo sajt projekta, pa napravimo Facebook stranicu, pa imamo na YouTube-u, imamo video, pravimo, znate, to uvijek mora neko stručno da napravi, da održava sajt, da na neki način taj video montira i snimi. Tako na neki način zahvalni smo zajednici što pomaže ove projekte. Na nama je da imamo neku ideju i da ponudimo način realizacije, a očekujemo podršku i institucija. Imali smo podršku grada Beograda i nadam se da smo na neki način mi ovim projektom njima ukazali na probleme. Pokazali smo i dobre stvari, znači pohvalili smo Beograd da ima taktilne staze, mladi polaznici su fotografisali taktilne staze, bulevar koji je skoro nerenoviran, on ima taktilnu stazu Kralja Milana, dobar deo Beograda je stvarno pokriven time, međutim neke stvari su loše izvedene, pa desi se da su mladi fotografisali taktilnu stazu koja vodi ili u Banderu, ili u Zid, ili u ništa, znate, i nadam se da izložba i ceo projekat može da pomogne Beogradu, znači tu smo se ponudili da se nađemo, da i taj Beograd, institucije beogradske vide kako mladi koji žive u gradu, kako se snalaze, kako pristupaju nekim institucijama, nekim ustanova, da oni pokažu iz svog ugla kako sve to izgleda. Znate, mi koliko god je neko dobronameran, dok ne uđe u tom smislu u celu problematiku ne može da pomogne, ne može da zna. Rad na ovom projektu, čiji je cilj da se kroz fotografiju i vizuelnu umetnost govori o svetu koji ih okružuje, rezultirao je i novim prijateljstvima koje su rađala nove ideje. Tako su jednu od njih Nikola i Jelena realizovali kroz video zapis koji su naslovili 2 puta do susreta. Ja sam stavila GoPro kameru i sa Brankovog mosta si išla do onog parkića ispod i on je isto stavio GoPro kameru i pokušao da siđe i sad meni je trebalo valjda oko 2 minuta, a Nikola je prvo išao mostom pa imamo tamo onaj lift i taj lift nažalost ima termin u kom radi, koliko radi i nije mogao da se spusti i onda je on išao skroz okolo i trebalo mu je mnogo više vremena nego meni da dođe do tu. I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. I'm so scared in case I fall off my chair, and I'm wondering how I'll get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you, and I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face. Losing control, yeah, I'm all over the place. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. When you started out with nothing and you're proud that you're a self-made man, and you
got friends they all come calling. Slap you on the back and say, please, please. To za mene nije bio nikakav posao, to je za mene bilo uživanje, zato što je on sam po sebi, vidjet ćete ili ste već videli, zanimljiv, evo šalje mi srce. I zna puno stvari o kojima ja nisam pojma imala. I ja sama uvek sad razmišljam o tome, ne znam, idem ulicom i gledam, hej, pa ja sada sam s Nikolom, mi ne bismo ovde mogli da prođemo, i verujem da samim tim, kad bismo svima pokazali, svi bi zapravo krenuli da vode računa o tome. Uz osmeh Nikola priča o projektu i druženju koje je imalo i opravdalo cilj. Uz osmeh se danas i prisjeća vremena od pre nekoliko godina kada je, nakon saobraćajne nesreće, shvatio da će biti vezan za invalidska kolica. U početku sam imao jako neki, ne znam, čudan, nezgodan osjećaj, ne znam kako to uopšte da opišem. Sjećam se prvog trenutka kad sam došao kao na fakultetu. To je zapravo bio prvo neko veliko dešavanje gde sam ja došao posle saobraćajke. Ja sad u startu ne znam kako ja trebam da se postavim prema ljudima, još manje znam kako će oni reagovati na mene. To je jako nekako nezgodno. Svaki pogled, čak i da nije možda bio zlonameran, može jako nezgodno se protumači. Tako da mi ta prva godina bila malo, mislim, taj deo adaptacije je bio jako nezgodan. Samo moram priznam da nekako, ja ne znam zašto, da je to zbog izložbe ili nekako možda ljudi imaju opet drugačiju svest, vremenost to nekako razvije. Mogu da pohvalim kao Beograđane da kad god me vide da ja izlazim iz automobila i da raspakujem svoje kolica, 90% njih dođu da pomogu, bar da pitaju da li treba neka pomoć. Što je meni kao otkriće, kao ne mogu da verujem. I nekako mi je atipično za naš narod. Mislim, prvo moramo nekako da promenimo sebe, način na koji mi razmišljamo i posmatramo svet, da bi uopšte uspjeli da promenimo okolinu oko nas. Ali, bez obzira na to koliko znamo, koliko o nečemu govorimo, mnogo je toga zbog čega se teško menjamo. Ja kao fotograf sam našao način preko fotografije. Prvo što je fotografija jako popularna zadnjih par godina, pojavom digitalne fotografije, socijalnih mreža, Facebooka, interneta, fotografija je jako popularna i mladi se jako interesuju za fotografiju i ja sam na neki način našao, to je nešto preko čega mladi mogu da se povežu i na neki način mogu da se iskažu, mogu da neke svoje stavove, znate, svaka individua, bilo koji događaj da se fotografiše, da nas ima 5 fotografa, svi bi imali različite fotografije. I svako tu na neki način svoju individu eksponira. Jedan pametan čovjek je rekao, nažalost ja nisam, da je fotografija, da je aparat, objekti produžetak mozga, a ne produžetak oka. Znate, mislim da na neki način, koliko god da je teško neke stvari promeniti, mislim da ne treba odustajati, treba se truditi svako na svoj način. Ja kao fotograf to meni podrazumeva da ću fotografijom da probam neke stvari da promenim, svako na neki svoj način, vi vašim emisijama verovatno na neki način pokušavamo, ne treba sada kao tako je, kako je, šta da radimo, znači treba se truditi neke stvari promeniti, naravno na bolje. A to ćemo da uradimo što ćemo biti vidljiviji, što će te neke ugrožene grupe biti vidljivije, što će studenti sa hendikepom pokazati Beograđanima kako oni vide Beograd, u sve teškoće koje imaju u kretanju Beogradom, da pohvale Beograd za neke stvari koje su dobro odrađene. Tako da nastavljamo dalje. Ideja je da sledeći projekat se radi sa mladima sa autizmom. Po mom znanju oni su specifična grupa, malo su zatvoreni. Pokušat ćemo da sagledamo grad, da sagledamo okolinu kroz njihove oči, iz njihovih cipela. Možda će nam se otvoriti na neki način preko fotografije, znači ne onom nekom komunikacijom verbalnom, nego možda preko fotografije, da Beograđani, da ljudi koji se u ostalom i brinu o njima, da možda priđu malo drugačije, da vide njihova želje, neke htenja, bilo šta od toga. Tako da idemo dalje, pa sad koliko izdržimo. Umetnost definitivno jeste najbolji način da se dobro razumemo. Naši su mladi sagovornici
okom svojih kamera zabeležili samo delić onoga što bi svi negde trebalo da prepoznamo. Zato ponekad, makar na trenutak, zastanite i bez obzira da li imate fotoaparat u ruci ili ne, izaberite kadar i dobro ga pogledajte.